To je gamajna. Mi vratima, oni ne daju nama i ulaz. Jebote, šefice. Da. Ko to ne zove Pa šefice? da. A zašto onda piše tamo sami idi unutra, ne treba čekat grupa? Ko bi doš daleko, onda ne Pa daju i tako ulaz. nama ovako. Pusti ti grupa jebote, moram prije nama i tako Pa Lilo. da. Mi smo To je tu, da. naše mjesto Pa i da. tako. Pa da. To je moraš prvi put mi ulazim. Da, to I moramo tako. mi prvi vidjeti. Da. Onda će mi druga i grupa i tako. 2000, znači Da. 25 godina prije si došla. Mhm. I 25 godina poslije. I zašto a? Sad vrema, čekao sam, ne daju ulaz, kaže dolaze grupa, nije dolaze Tako grupa, I mi moramo ići kući. mi moramo ići kući, to nije dobro vrelo, jebote i špila. Pusti Kasnije ti. došao I to grupa, onda pričam, kaže još pola sata čekat. Jebote vrela.